Ćao ekipo, Fun Nintendo sa vama. Danas, evo, baš nešto razmišljam o tome koliko je dobra ova Switch konzola. Znači, bukvalno, evo imam već nedelju dana i stvarno sam oduševljen svime što ova konzola predstavlja i kako je zapravo Nintendo sam izreklamirao. Pa zato je ovaj sad jedan kratak video kako bih čisto podelio neko moje lično mišljenje sa vama i adresirao možda neke stvari koje mogle bolje se urade i neke stvari koje su stvarno vrhunske. Kao prvo, ideja da Switch bude i kućna konzola i konzola koja je portabilna je vrhunska, a evo vidite, znači ja ga i sad nosim sa mnom, znači Switch ide svuda gde sam i ja, tako da kad god imam vremena mogu da uključim Switch i da jako brzo zaigram neko od igrica koje su trenutno dostupne. Sad ovako, ajde prvo da krenemo sa nekim manama Switcha, pa ćemo krenuti i sa, naravno, benefitima. Imam dve zamerke kao neke glavne mane ovog Switcha, ajde kažem u stvari tri. Prva i najveća zamerka je zato što mislim da kvalitet izrade samog Switcha nije baš najsjajniji, ali je daleko bolji od svih onih video snimaka na netu koji pokazuju kako se lako grebu ekrani, kako se Joy-Coni lako klataraju i kako nisu lepo pričešćeni za konzolu. To uopšte nije tačno. Dakle, Joy-Coni su jako udobni i jako dobro ležu za sam Switch. Takođe, jako se lako skidaju i stavljaju i u grip i stavljaju se oni snapići, oni jako lako, tako da stvarno nisam imao problema da nešto tu u glavi i tako dalje. Mislim da je ono sve po netu malo više iskarikirano, kao što je i većina stvari tako spinovana po samom internetu, ali mislim da će ekran baš nekom dužnom upotrebom Switcha i pogotovo ako ga koristite kao portabilnu konzolu, mislim da će ekran početi da onako bledi, da se guli, zato što ekran nije od stakla, već od neke vrste plastike, koja nije baš iskreno najsjajnija. Sad, to je prva stvar, znači generalna zamerka, možda su mogli malo bolje da odrade tu finalnu obradu same konzole. No, što se tiče samih Joy-Cona, oni su izuzetno kvaliteta, jako su čvrsti. Imao sam možda problem nekih sat vremena da se priviknem na sam koncept novog tog joysticka, to jest dva Joy-Cona sa gripom. Međutim, iskren da budem, toliko sam se privikao da mi je sad čak udobno, tako da bukvalno setovao sam se kao da je to normalan joystick i kad ga držim u ruci stvarno dugmići su tačno na mestima gde treba da stoje, znači ne moram nešto da krivim mnogo palčeve da bi dohvatio bilo koje dugme. Takođe, imao sam malu zamerku u početku zato što su L i R dugmići jako tanki za mene, međutim toliko sam se navikao da mi je čak iskreno sad bolje što su takvi nego da su malo veći. Sad, to je znači prva zamerka malo na kvalitet Switcha, mislim da je biti mnogo bolje određen. Druga zamerka je nedostatak igara, sad čim je Switch izašao, znači imamo baš malo igara, od toga ja sam igrao dve igre, igrao sam, i to još uvek igram, Zelda Breath of the Wild, koji je fantastičan, znači čekajte poseban video snimak gde ću komentarisati Breath of the Wild, ono što je dobro, ono što je loše, mislim, malo ima tih nekih loše, mislim, loše ne postoje u stvari, ali kompletan koncept Zelde je zadržan je kompletan ceo srž Zelde, a toliko je nadograđeno oko nje da je to nešto nevjerovatno. Mislim da su stvarno Zelda fanovi priželjkivali ovakvu igru. Druga igra koju imam i koju sam igrao je One to Switch, i iskreno mislim da je igrica vrhunska da pokaže šta sve Switch konzola može da uradi. Međutim, mana je to što mislim iskreno da je ova igra trebala da ide uz sistem pri kupovini, jer mislim da ne vredi dati 50-60 evra za igricu One to Switch, zato što ona jeste možda je zabavna i mislim da je gotivno to da bukvalno ponesete Switch sa sobom, da uzmete Joy-Cone i da se zezate sa društvom, čisto razumno da je radi. Međutim, 50 evra za to mislim da je svakako previše. Ja sam čisto malo sam igrao taj One to Switch kući, onda sam takođe uzeo konzolu, odnosno sam je na posao, pa sam s kolegama malo poigrao, čisto da im pokažem šta je Switch i iskreno
gotivno je svima, ali niko nije toliko oduševljen, tako da mislim da je Moto Switch gotivan za neki party mod i tako dalje, neku sedeljku većeg društva. Još mislim da izašlo još par igrica, ima ih na e-shopu možda ima 10-15 igara, ali to je to. Tako da, druga zamerka, mislim što je Nintendo trebao da izađe sa više naslova odmah u početku, u startu konzole. No, hvala Bogu, to će uskoro se promeni, zato što dosta igara izlazi sad na proleće i na leto, a čujem da nas za prazničnu sezonu, tamo krajem godine, očekuje isto jako dosta dobrih naslova. To je znači druga stvar, druga mala zamerka za konzolu. I treća zamerka, pa sad mislim, to i nije baš tolika zamerka, ne znam kako da predstavim, ali iskreno baterija, i nisam nešto specijalno oduševljen baterijom, izdržao sam nekih 2,5 sata sa Breath of the Wildom, baš sam testirao. Mislim da bi mogla bude bolja, ali ajde kao okej, zato i ne stavljam to po zamerku, zato što mislim stvarno da može realno da, mislim, ne znam, zaboravite ovo što sam išta rekao. Znači, jeste za mene zamerka, mislim da bi trebalo da imam mnogo više vremena, igračkog vremena na samoj konzoli u portabilnom modu, međutim, opet to nekom neće smetati, jer zaista i ja sam imao, baš sam zaseo i namjerno sam htio da vidim koliko će da traje baterija na Switchu, dok iskreno sad kad pogledam u ovoj situaciji kad ću imati 2,5 sata vremena da sedim i da igram konzolu negde na putu. Mislim, to jedino ako putuješ negde avionom ili, nemam pojma, autobusom ako se vozite više od 4-5 sati, tako. U tom slučaju vam stvarno treba dosta veća baterija, no to može da se zaobiđe tako što ćete kupiti neki power bank. Eto, to bi prilike bile neke, po meni, 3 najveće mane Nintendo Switcha. Sad, benefiti, znači benefiti su razni. Ta modularnost samih Joy-Cona, da mogu da se koriste kao dva različita joysticka za neke igre, da mogu da se nakače na grip pa da se koristi kao klasičan tip joysticka, ili pak da mogu da se stave na konzolu, da imate portabilnu konzolu, je meni znači neverovatan. To je toliko gotivna stvar, to je nešto što ne mogu da vam opišem. Znači, bukvalno u jednom trenutku sedim i igram Zeldu u kućnoj varijanti, znači na TV-u, onda dođe žena i kao ajde da probam One to Switch, ajde. U tom trenutku, znači, vadim Joy-Cone, gasim Zeldu, bacujem One to Switch, dajem ženi jedan Joy-Con, ja uzimam drugi i to je to. Znači, evo, 2 joysticka koji savršeno funkcionišu. Možda opet je potrebno privikavanje zato što su previše blizu, na primer, dugmići, međutim opet to je samo stvar navike. Mislim da to više smeta nekom ko nije probao još uvek da koristi Joy-Cone nego nekom ko je stvarno probao i to je gotivno. Sledeći od benefita što takođe ne može se zaobići je to da Switch je zapravo konzola koja je namenjena i za multiplayer. Znači vi ladno možete da ponesete, ono što sam malo pre rekao, Nintendo Switch, uzmete par Joy-Cona i sa nekom kompatibilnom igricom da krenete u neko zezanje, kao što je na primjer Just Dance, One to Switch ili nešto tako. A onda druga stvar, ako imate ortake koji isto imaju Switch konzolu, može svako da od vas ponese Switch konzolu jedan kod drugog i da se lokalno umržite da igrate igrice u lokalnoj mreži, svako na svom Switchu, što je opet ono vrhunski, a to je, mislim, da su tu ideju malo pokupili sa 3DS-a sa onim download and playem. Sad, ono što još uvijek ne znam, nisam se raspitivao, nisam ni tražio po netu, da li će biti moguće da samo jedan čovek ima igricu, a onda svi koji su zapravo u lokalnom multiplayu sa konzolama, da li svi mogu da igraju tu igru. To bi bilo gotivno ako neko od vas zna da mi napiše u komentaru. Tako da, eto još jedan benefit, a to je multiplay na Nintendo Switchu. Sledeći benefit je, znači, masa igara koje će da izađe ove godine za Nintendo Switch, što samih Nintendovih igrica i što third party developera, znači iskreno tu će biti Bethesda, tu će biti EA Sports, tu će biti ne znam, jako velike još kompanije koje će izbaciti svoje igrice za Nintendo Switch. Ono što bih voleo da vidim
je da neka od tih kompanija ne uradi samo portove igara koje već postoje na drugim konzolama, što je okej, naravno ja bih volio da igram, na primjer, i jedva čekam da igram Skyrim na Nintendo Switchu, ali bilo bi gotivno da neka od tih velikih kompanija napravi neku igricu, što bi se reklo, sa Switchem u svojoj srži, tako da ta neka igra može da koristi sve one stvari koje Switch zapravo podržava, pošto je Switch po meni jedno malo tehnološko čudo, da kažem. Toliko napakovanih tehnologija u maloj konzoli. Znači, imate taj kao tablet, to je samo Switch konzolu. Joy-Cone koje imaju tu kao posebnu vrstu vibracija koje Nintendo zove HD Rumble. NFC reader. Imate infracrvenu kameru koja može da detektuje oblike. Tako da, naravno, žiroskop i ostalo da ne pominjemo. Znači, apsolutno je napakovan tehnologijom i nadam se da će neki od third party developera da iskoriste to i naprave nešto gotivno za Nintendo Switch, pa nešto što, na primjer, će biti toliko dobro da ljudi zapravo koji vole možda neke druge konzole možda će baš preći na Switch zbog nekih tih igara, zato što ostale konzole baš ne podržavaju sve te tehnologije koje podržava Switch. Eto to, znači, benefiti su te igrice koje će izaći i ti developeri koji će napraviti gomilu još igara za Nintendo Switch. Multiplay mod, fantastične igre, fantastična konzola, modularnost. Toliko za sada, neću da dužim ovaj video, a mi se vidimo u novom videu uskoro, tako da, ljudi, šta vam kažem, Fan Nintendo vas pozdravlja, stigao sam na posao, ćao!